Dobro, ovde čujem ljudi pričaju da vi možete pomoću lista da oponašate svaku pticu, je li to istina? Pa mogu da ponašam svaku pticu, a sad je mraz zafrklo radio. Mraz je stego lišće i sad ne mogu. Gde ono listić? Daj jedan. Evo da probamo, evo. Da će pokušaj biti uspešan ili ne, vidjet ćemo. Sad da probamo, da vidimo da li hoće. Ali ti kajem, mraz je... Neće, mraz ga zajebo i vidiš. A koja je to ptica? To je ptica ona ujutru što budi, ona, kako se zove ona ptica? Sojka da nije? Nije sojka, zapevala sojka ptica, mislim, to je ptica, ona luda ptica u Gospođin Pos.